Sad mi podavljaju, brzi ga. Sad idemo, a može. Sad zna. Brzi ga. Može, uveće što je ubrzi. 12 je znak. Ubrzi samo bre, ubrzi. Stani na matičnom. Samo ubrzi bre program. Stani. Opet da piše ovo. Pa da. Šta je znak? 12. Ja mislim. Čuti, nemoj da zabeđuješ. Eto, šta je? Ajde. Evo, znak i perfekcija. E, može sad ubacimo babicija da bude robot.